jesenji krosa po temperaturi kao da je letnji, ali zaista lep jesenji dan i prepuno dece, kao što ste rekli, 28 trka i više hiljade mališana. To je ono što želimo. Želimo da promovišemo sport, zdravu sredinu, zdravo odrastanje, zdrav način takmičenja gde prvo mesto nije prioritet, nego je prioritet učestvovati, družiti se i regrutovati decu za bavljanje sportom. Pored toga imamo najlepši kej u Srbiji i fenomenalna stvar je što su i deca i roditelji i nastavnici i bake i deke tu, navija se. Želim svima sreću i da se što češće i što više viđemo na keju.